Slušam, dobro večer. Dobro večer. Jel vidiš onog čoveka tamo? Da. Jel vidiš, da ga prepoznaješ? Pa ne vidim baš odavde. Ajde, slobodno priđi, nećemo da te pipnem, imaš moju reč. Priđi, slobodno. E, stani tu. Jel prepoznaješ ovoga? Pa, ne znam, ove naočare, ne znam, možda kad bi vidio dokumenta neka nešto. Ajde, slobodno, dajte dokumenta, dajte čoveku dokumenta. Dajte mu onaj bitni dokument. Uzimam dokumenta. Dobro večer, gospodin premijeru. Dobro večer, ja krenuo na sastanak. Skriveni, onda me dočepala ova manguparija. Pa, ne znam samo kako krećete to bez obaveštenja i pratnje, ali ajde. Evo, ako imamo talačku, uhvatili su gospodina premijera, ide na skrivene sastanke bez obaveštenja bilo koga. Znači, taoc je naš dragi premijer. Krenuo je na skriveni sastanak i uhvatili ga. Premijer na skriveni sastanak bez obaveštenja bije, bez obaveštenja ičega i pratnje, a sad je taoc. To je sjajno. Dobro večer. Dobro večer. Koje uslove tražite, šta tražite? Aha, se čujem pre svega. Da, a recite mi samo jednu stvar pre svega. Da li recite? Trebamo da mu kažemo bilo kakvu pomoć, da pozovemo bolničara za preglede ili bilo šta? Pitao sam ga sve, ne brinite, ja ipak znam ko je taj čovek. Pitao sam ga sve, imao je potpuno negu, tako da nemojte da se brinete, ali ako baš želite da saznate, mogu da ga pozovem da popričate sa njim. Da, ako biste bili ljubazni, jer ipak mi mora da popričamo. Naravno, ipak ćemo biti 100% ljubazni prema vama, ipak smo mi ubili premiju, što bi se rekli. Da. Bili su okej, samo želim da im isprošite guzicu. To ćemo posle odpočiti. To ćemo posle svakako, ali posle ću ja razgovor sa njim. Recite mi samo, da li ste žedni, gladni, bilo šta, da li vas tretiraju kako treba? Ne, sve okej, sve okej. Moj uslov je da mi date lepu, finu, novčanu nagradicu za njega, da bi ja vama njega dao vama. Kolika je ta nagrada? Pa neki, pa je da kažemo 100.000. Pazite ovakvu situaciju. Ovde neće biti, traže pare. Ovde neće biti bežanje, znači pucanje ide ovde. Slušaj samo ovakvu situaciju, ovaj tamo, čiji ovaj tamo s auto, moj? Znači on mora da ide da zablokira tamo gore desnu stranu, idi neko od vas trkni tamo, kažemo da zablokira desnu stranu. Auto još malo, znači rasporedite, nemoj da smo tu blizu i to je to, samo oni da nam ne pobegnu. Znači, ljudstvo treba da rasporedimo. Rasporedite se vi tu dok smo mi ovamo, znači zagovaramo, ovaj jedan mora da ide tamo, ovaj drugi auto ovde vaš pomerite malo napred ka tamo. Ništa, to je to, prikupili smo traženi novac što bi se reklo. Je, znate kako, možete da mi stavite ovu torbicu pozadnje me. Samo nemoj mnogo da otvaraš torbicu, ima tamo tu nekakvih svakih stvarčica, tako da samo malo koliko pare mogu da stanu, da tamo mislim. Evo, čisto malo da... Jel treba da brojim, a da teško je ovo, brate, mislim da i ne treba. Ne, samo treba da nam date gospodina premijera da on sedne na sigurno i da ode. Aha. Jer pare ste dobili, a nama je on jako bitan, tako da njegova bitan. Dobro, ma znam je da je on jako bitan, znam. Premijer, ako možete već... Premijer, ajmo, polako, ajmo, sedite. Otvorena vam i vrata. Sedite, tu vidi ovo. Čajno.